Evo, u ime Glasa prirode mogu da se zahvalim Zlatnom dobu na ovoj prilici da neka korisna znanja za život u prirodi prenesem. O čemu ćemo danas govoriti su raketne peći. Dakle, konkretno imamo više tipova koji su vrlo korisni i ono što ćemo raditi sada jeste da ih prikažemo i da damo neko uputstvo za njihovo pravljenje. To je to. Prva peć o kojoj ćemo da govorimo jeste dvorišna raketna peć. Ovaj model sam nazvao Rocky. Dakle, ono što je bitno da znamo jeste da se one normalno koriste u dvorištu, na kampovanju i tako. Dakle, nisu za zatvoreni prostor, pošto nemaju urađen neki čunak i tako dalje, već jednostavno vatra odavde izlazi pravo gore. Sada ćemo se malo baviti sa dimenzijama ove peći. Dakle, koliku cevku treba da ima? Ja sam ovu cev sam pravio, tako da je ona 13x13, to verovatno nećete naći. Ne bi preporučivo da idete ispod 12x12, to je suviše malo. Ova peć je ovde 10x10 i kod nje se primetilo da ona može raditi, ali drva da biste ubacili u nju moraju da budu sitna, tanka, da bi stala u 10x10. Ovo je ipak, dakle, dosta veća stvar. Evo ovako, dakle, ovo je deo koji se zove hranilica i u taj deo se ubacuju drva. Ona gore samo u ovom delu, dakle, imaju pristup svežem kiselniku koji hop ide i ubrzava kroz vertikalni deo. Dakle, to vertikalni deo izaziva ubrzanje i zato vuče više kiselnika, bolje sagorevaju drva. Ovde vidimo neke prototipove, to su bili one, da kažem, prve koje sam pravio i pravljenje ove neke kamperske. To dalo se otprilike sledeće zaključke. Hranilica je ovde produžena na 40 cm. Dakle, od centra ovde do ovde je 40 cm, visina je 60 cm ovog stuba. Ja sam pravio 13x13. Preporučio bi, pošto šta je kupovno, 14x14 je najbliže tome, a da radi dobro. Već od toga nema potrebe, osim ako nemate baš neke potrebe za 20 ili više ljudi da spremate. Dakle, ovo na ovome se sprema za 10 ljudi bez problema. E sad, ono što je bitno, ovde sam stavio nogice 40x40. Ja se mogu izdvajati, skidati? Da, ovdje smo uradili sistem za skidanje nogica, tako da se cela ova peć može spakovati, da kažem, u jednu sportsku torbu da stane i može biti, dakle, prenosna. To je zgodno. Koristili smo lim koji nije toliko težak, upravo zbog prenošenja i tako dalje. Sad mislim da je 2 mm ovde. Generalno od 1,5 mm do 3 mm je sasvim ok da koristite, šta god da nađete. E sad, ono što je bitno, detalj koji hoću da pokažem, jeste sledeći. Ovaj deo se izvlači. On ima, da kažem, ovu rešetku na kraju. Ranije sam bio radio sa nekom duplom rešetkom, ovo je mnogo jednostavnije, bolje radi, lakše se izbacuje pepeo i to je to. Dakle, preporučio bih ovaj dizajn na kraju. Dakle, to je to. Bitno je samo da stane unutra i toliko. To je to. S vremena na vreme se treba očistiti, da kažem, ovaj metal sa brusilicom ili jednostavno ručno, kako bi drva lepo i lako klizila dole. Kad se ovako malo začađavi, hoće malo da i zapne ponekad. Ali dobro, to je to. Dakle, to je to. Ovo je Rocky, dvorišna raketna peć. Na ovo je moguće da se uradi nadogradnja, tako da se može koristiti i za kućno grejanje. Međutim, na ovo se nekih 15, 20 minuta, 30 minuta treba gurati i ubacivati nova drva. I to uopšte nije problem kada se na njemu sprema hrana. Ali kada bi se samo grejalo na tome, to jeste malo, da kažem, neadekvatno. Zato postoje drugi tipovi peći koje ćemo pokazati. Ok, ima dosta sličnih raketnih peći. Ideja šta je najbolje, različiti ljudi različito razmišljaju o tome. Bitno je da u praksi vi to lako možete da vidite. Par promjena smo bili uradili kao tim Glasa prirode na ovoj peći. Prva stvar koju možete vidjeti je da ovde ne postoji horizontalni deo koji možda vidite kod dosta raketnih peći. Zašto? Ovako jednako isto uzima vazduh od dole kao i kod drugih, ali je mnogo lakše da se ono pročisti, dakle, da se prođara kada se tu nakupi malo žara, pepela, da ga zaguši, ovde se lako priđe i bilo kojim štapom samo se malo prodrma. To je to, čišćenje je dosta lako. Dužina od 40 cm je također bitna, zato što mogu da idu tu i duže drva, dakle ne moraju da budu mnogo kratka, može da ide, dakle, i duže drvo, to je dobro. Guranje se radi tako što se ubaci drvo koliko god da ono stalo tu, jel, ako nije otišlo skroz, uzme se drugo drvo
i gurni se do kraja. I to je to. To je, za to je dobro. Veličina. Kad pogledamo ovu visinu, ona je dovoljno nisko da mogu i veliku šerpu da stavim od gore. Dakle, ne moram podizati previše, a sa druge strane ne moram se ni saginjati previše. Dakle, kada radim nešto sa tiganjem, on je opet na zgodnoj visini, dakle, tu mogu promešati sve to, ne moram se mnogo saginjati, kao kod, recimo, nekih možda nižih modela. Zdravo, Aleks. Zdravo. Ti si nam iz Makedonije bila ovog leta u Glasu prirode. Tako je. I to je bio prvi susret sa ovom pečkom. Apsolutno. Da li si viđala nešto slično do sad? Ništa slično, nisam imala iskustva sem ove godine. Letos kad sam bila u Glasu prirode. Prvo iskustvo. Toko dva meseca. Pa dva meseca sam bila, tako je. Kampovala duge godine. Ali iskustvo sa ovako nešto nikad nisam imala. Ono klasična, vatra. Kako da kažem, vatra, to je to bilo do sada, ali mogu da kažem da kad sam videla ovo, baš me ono zainteresiralo kako će da bude i kuvanje i kako će se odvijati sve to. I pravo da kažem, prilično iznenađena, zato što evo, prvo, brzo se upali vatra, koristi mala količina drvceta i za kuvanje, da ne pričam, sve brzo ide. Ne gasi se, što meni vrlo bitno, zato što do sad mi se uvek gasila vatra gde god da idem. Ono, ugasi se zbog vetra i tako to. Ovde sve je unutra. Sve je unutra. Brzo se pali, brzo startuje. Kuvanje odlično. Brzo se kuva, eto, imala sam priliku da se puno ljudi prehranu za brzo vreme. Oko 20 ljudi smo imali. 20 ljudi za brzo vreme da se sve to fino lepo skuva. Da, sve na ovo. Sve na ovo. Sve na ovo. Velike šerpe, kuva se super. I tako. Tako, mislim, moje iskustvo je pozitivno. Pozitivno, tako. Ok, moje neko viđenje ove peći jeste da oko 3 puta manja ogreva kada spremamo jedan obrok ovako. Dobro. To je ono koliko sam primetio. Kako se tebi čini? Pa količina ogreva je upola od onoga, što se koristi kad se pali klasična vatra, recimo u prirodi, kad treba da kuvaš. A to sigurno, da, na otvorenoj vatri možda i više. Da, i više da, od toga. Da. Tako da, mislim, mogu da kažem, baš malo koristi. Brzo skupimo. A brzo se skupi ogrevno sredstvo, ali dugo traje. To mogu da kažem, da dugo traje. Vatra je, kako što se vidi, odlična. Evo. Vatra je fenomenalna. Dobro. Zatvori, samo povuči. Ne? To sam htjela da kažem. Kod klasične vatre ima puno dima. Ovde, kako se vidi, nema dim, kuva se i to je također bitno. Meni bar je to bitno. Sigurno, dakle, da prijavljuje nema. Se malo kad se ubacuje da. Novo drvo, sasvim to je normalno. Da, sasvim normalno, međutim, ali evo sad. U toku rada, evo, stojimo okolo, nema. Da, to sam primetila. To je to. Da. To je to. Tako da, sve u svemu, iskustvo odlično. A videla si malo i druge peće, videla si pa videla sam i Fenix. Feniksa. Jeste, videla sam Fenix za kućno grejanje. Da. Toplina. Kako ti se čini? Isto. Odlično, isto. Upola ogrevno sredstvo, drva. Malo drva, što je vrlo bitno za... Zapravo, Fenix i Rok imaju vrlo istu veličinu otvora. Tako, dakle, tako. Istu veličinu. Aha. Hranilice, tako da jednako trošimo. A vrlo bitno za priroda, da se smanji količina drveta. I za budžet. I za budžet također. Jer se to i kupuje i prenosi ili također. Ko koji sam skuplja opet je to radi. A toplina je, pa veća je toplina.
veća je toplina zato što... Zbog čistog sagorevanja. Da, čisto zagorevanje. Nema dima unutra. To sam primetila. Da, to je bolje. I to je... To je... Povuče dobro. Apsolutno. Lakše se pali. Apsolutno, da. Da. Sada kada imaš ovo iskustvo sa korištenjem peći, uh-huh. šta misliš, ljudi koji su, da kaže, već malo kampovali, već boravili to, koliko njima je potrebno vremena, da li bi im preporučila da koriste ovo ili ipak možda nije za svakog? Kako se tebi čini? Ako se ja pitam, ja ne bi odustala više od ovo. Aha. Toliko, baš sam se ono, pa, zaljubila se u ovo nešto fantastično, tako da mislim da, pa ne mogu da kažem da je teško, zato što odmah se navikne čovjek, brzo se uči, nema tu neka, da, apsolutno nema tu filozofije šta kako, ubacuje se ovdje drvce, upali se od ozdo, super je, mislim, ne. Kontroliše se vatra u ovisnosti u količine drveta, da, tako da mislim da je super. Ne. Mislim, ja ne bi ga menjala, tako da mislim da treba svako da ima ovo u svoj dvor. I met here a new friends, Evelyn and Kilian. Hi, how are you? Hello. Very good. Yes. Perfect. So, you are the famous stars from Belgium. Yay. We are traveling through Serbia and the whole Balkan to look for a new place to live. Because... We really like it. Yeah. And it's a beautiful country, a lot of nature. Great people who are very open and very friendly. So that's what we're looking for. Yeah, and we really like Serbia in specific, I guess, or not yet. I've been in Serbia before and I really loved it. So now I want to convince my partner that it's really nice and that we should give it a try. Yeah, mm-hmm. So... I think you succeeded. Well, maybe we need a bit more time, but it's a good start like this. Mm. Perfect. What is the name of place where we are now? Vrumja. Yeah. I don't know if I pronounce exactly. it right. Yes. Vrumja, yes. It's a lot of consonants, but Vrumja, yeah. Mm-hmm. Yeah. Perfect. And what is your plan for next 2-3 weeks? We are working here with a family who lives here. And we want to help them in their house. We're going to renovate and make a bar for Anna. So everybody can come and have a drink in the pub. Something like that. My message, I would just say like, yeah, we learned that Serbians are very critical people. And I would just say stay critical. That's good. Thank you very much for your time, your share, your beautiful experience, and I wish you all the best and to find very soon your place on this heaven. Okay. Hvala puno. Okay, bye. Bye, ciao. Ovdje vidimo, po meni, možda jednu najboljih peći koja je za gorenje ovakvog ogreba, dakle za granje. Ono što ovdje vidimo u odnosu na prethodnu jeste da ona ima zvono oko sebe, dakle ovaj ovdje prostor koji, to jest deo, se naziva zvono i on služi za to da poveća temperaturu na sagorevaču, na njenom centru. E sad, kako se ona koristi i šta je tu potrebno znati? Ovaj gornji deo koji pravim određeni poklopac ovako, da mogu da doziram količinu vazduha koju vuče preko ove strane u odnosu koju vuče ovdje dole. To sad sve ima svoje zašto je to tako. Za neko sagorevanje važnijeg ogreva koristim donji otvor da je samo malo podignuto od dole. Ovo je ispred maska koja štiti da ne može izbaci žar. Sad ću da je pomerim.
čisto da možete da vidite o čemu se radi. I onda se ovde otvara malo otvor i onda on vuče nisko i jako. I zbog veće količine kiselnika koji bije u to drvo, čak i malo vlažniji ogrev hoće da gori. Inače ovako, bez toga, bez te konfiguracije neće tako lako. A ono što je interesantno jeste da u ovom modelu koji se naziva U model, drva stoje vertikalno i one se ubacuju ovde, jel? Uglavnom se prvo malo podloži vatra i onda se napuni. Kad se ovo celo napuni, drži između sat vremena pa do nekih 2 sata. Bio sam radio i produžetak, još pola metra, i kada dobijem još tih pola metra koje se stave jednostavno na ovo, može da gura i 30 sata. Dakle, dobije još, jel te, još neki sat vremena gorenja. Dakle, ovo je, po meni, koliko znam, jedina peć koja je ovako na sitan ogrev, kao što je ovo što može svako da skupi, maltene iz parka, sa ulice, kraj puta ili nešto, može da zapravo greje prostor u kući. Ono što jeste isto značajno da se zna, ove peće prave do 1200 stepeni u svom centru, i to naravno kada se raširi preko celog oklopa, biva manja temperatura na samoj spoljašnjosti. Ali ta visoka temperatura u njoj omogućava da se spali bukvalno sve. Dakle, nema čađe, nema garaži i onda dimnjak i to sve se ne mora toliko često čistiti. Koristim vermikulit izolaciju na Feniksu. Njegova vrlina je to što trpi do 1350 stepeni. I on štiti unutrašnji deo gvožđa da ne sagori. To je to. Može se praviti iz čistog gvozdena, tad je malo jeftinija, malo manje rada ima na njoj, ali ne znam tačno koliko će trajati. Zapravo, ceo ovaj talas raketnih peći je u prvoj deceniji svog postojanja ovde, da kažem da je uzelo maha. Pre toga jesu postojale raketne peće i u Srbiji, ali su se veoma, da kažem, malo se znalo za njih, nije se znalo. Tako da, evo sad, hvala Bogu, došao taj period da se više saznaje, da se više uči, zato što štede oko 50% ogreva, temperaturu koju daju za to vreme gorenja je veća nego slične peći. Takođe, ono što izlazi iz peći je mnogo čistije. Dakle, izlazi uglavnom čist CO2 i je vodena para H2O, što znači da nema onog smoga, nema zagušivanja, nema ugljen monoksida, sigurno ne u toj meri koliko imaju obične peći. Dakle, ogromna razlika. Dakle, bolje za zdravlje ljudi, bolje za ekonomiju, bolje za šume, bolje za sve. Da ubacimo još par sitnjaka da se razgori. Zdravo. Zdravo, Marijane. Evo nas ovde kod Miloša Ninkovića u Vrmđi. To je retenski centar tako. Zdravog života. Jeste. Tu se bavimo raznim lepim stvarima. Ti si inače majstor. Aikidoa. Tako, bavimo se i veštinama vežbanja ovde i prirodnom gradnjom, uopšte životom u prirodi. Volimo da promovišemo sve ono što predstavlja ono deo života u prirodi i životne ono resurse. Naravno, imamo školu za vežbanje na platnima i proizvodimo i ljuljaške, tako da to je isto jedna od stvari. A sad smo zbog ručnog rada peći. To je ono što nam se spojilo pre par godina, dakle pre jedno 4-5 godina, mi smo se sreli, pričali smo o svim ovim stvarima. Dakle, evo vidimo, oko nas je zgrada koja je urađena sa glinom, sa balama slame i slično. Jeste. A ovo je takođe rad sa glinom, dakle si odradio... Da. Pa nekako mi je glina inspiracija. Ne bavim se keramikom, ali volim da zidam sa zemljom, sa glinom i sa svim prirodnim materijalima, naravno. A onda sam gledao da to spojim u ovu pećku
i da plus, znači, na šamotne cigle koje su, kojima sam zidao, da dodam spoljnu ovaj oblogu od gline, da lepo tako diktuje i da lepo izgleda, naravno. Još uvek je to malo, u radu je, ovaj, ali dekorativno. Ovo je sad 2-3 nedelje kako si napravio i kako radi da, sa njom. Da, da, to je tvoja da, prva peć koju si... Prva peć, prva ručno, prvi ručni rad. Dakle, može se iz prve napraviti i da radi. Može, samo ako imaš, ako imaš jasnu viziju i jasne mere. Naravno, Marijan mi je tu malo pomogao oko mera, to je nešto što mi je ipak bilo... Znao sam ja otprilike, ali naravno, kad neko ima iskustva, onda to pravi mnogo više smisla. Male kad neko može da... Pitanju. Jest, jest. Naprimer, ta baš cevka donja horizontalna, da nju nisam skratio, mnogo bi drugačije to radilo sve. Tako da, sad radi mnogo bolje. Sad radi mnogo bolje. Da. Ok, evo sad ukratko ćemo samo spomenuti neke mere. Bure je visoko, oko 86. Bure je neki standard, u principu ovih burića za naftu, ja mislim da se one koriste ili za neka ulja, ne znam ni ja. Ona su otprilike oko 85-6, tako nešto, tako. Santimetara visine. Samim tim je to odredilo i unutrašnju cevku vertikalnu. Ona je, znači, otprilike 5 cm niža, znači ispod ove gornje ploče. I onda horizontalna cev koja izlazi dole u ložištu, ona je 10 cm od, praktično, od zida vertikale. Od zida do... Da kažemo, dakle je ulaz, odakle je ulaz, jest, jest. Dakle, to je 10 cm plus debljina cevke koja je... Plus debljina još 12 tamo, 12, ali to je zadnja, da. Da. I, znači, onda sam ovaj kako ovo zoveš, feeder? Hranilica. Hranilica. Dakle, hranimo, jel, vatru. Hranilica, znači, odavde, ona je malo šireg promjera, to mi je negde, po principu, po Marijanovoj preporuci. Sad ovde nam je potpala već izgorela i sad ćemo da dodamo mi još malo tu. Čak ćemo da dodamo jedno ovako, znači tu je 60 cm od dna, tako da možemo bukvalno i tako jednu, takav jedan komad da ubacimo. I čak nekad i ako malo viri nije problem jer ono zna često da vuče od ozgo. Tako da, tako da je to. Na fenomenalno koliko je komad, dakle, mi smo bili pričali o svrsi ove peći. Dakle, ja sam te prvo pitao kakva drva želiš da koristiš, da će to biti onako dosta, da kažem, sitna, ok, ovo je bar za potpalo, ali ono, da kažemo, neka sitnija, ili neke ipak cepanice, i tu si mi rekao da si ipak imaš dosta krupnog, da ti je lakše sa time, ovo je dosta veliki prostor. Da. Koji se ovde greje. Tako da smo rekli, ok, ajde nešto da smislimo što bi trebalo da radi za krupna drva. Tako je. Ovde smo sad otprilike uradili da opet to ne troši previše. Dakle, on ovde može imati dve cepanice koje stoje jedna pored druge i lagano gore u donjem delu. Jeste. Kad se malo razgori, znači početna vatra, i ubace se dve malo deblje gredice ili oblice ili, evo, na primjer, ovako neko otpadno drvo isto tako može da iz šume da se ubaci, znači mnogo što šta može, ali to malo deblje ako se ubaci i pošto ima širinu, mogu dva komada, bravo, to može oko sat vremena bez problema da lagano gori i da se lagano spušta. Dobar. Meni recimo, zato što radim dosta te neke gradnje, imam dosta otpadnog drveta koje ne mogu da ponovo iskoristim, to sve može da ide u peć. Tako da je to mu je jedna od glavnih prednosti i što naravno proizvodi mnogo veću toplotu u odnosu na to koliko ogreva se potroši. Dakle, definitivno ona deluje sjajno, zvuk koji pravi je ono po čemu je peć dobila ime. Jeste, evo već se razgorelo. Znači ono što smo ubacili, onaj komad. I čak sad i ne dimi. Znači sad vuče i od ozgo. Dakle, vidimo da je ulaz za vazduh sa donje strane, odakle ono vuče. A ovde vidimo, da kažemo, da je dimnjak izuzetno dobar, ili možda sama peć, da ovo čak uspeva da radi i u režimu kad je ovo otvoreno. Da. Dakle, to je, uglavnom je ili ovo otvoreno, ili ovo nikada oba.
a ovde je to nešto izuzetno da se čak može otvoriti i da ne krene vatra, to jeste dim na ovu stranu. Dakle, jest, to je, jest. To je retko baš. Da ta, znači, pa eto, ona, mislim, u početku dok se ona, dok počne da radi, dok se zagreva, ona hoće da dime, ali kasnije, ovaj, kad već se to sve, mislim, zagrejala i ova šamotna cigla i sve, cela peć, onda ono samo vuče. Da. Dobro, jeste sad ovo ovaj malo novo, da kažem, kod tebe. Biće sigurno iskustvo, ja se nadam još neki prilog da napravimo za neko vreme, recimo na proleće i tako dalje. Ali tvoj neki prvi utisak, neko ko već posjeduje neku peć, da li bi trebao da razmišlja o tome da je zameni sa ovakvom peći ili ipak je bolje možda držati se onoga što već ima? Pa ovo, ono što je glavna karakteristika ove peći je što štedi drva, znači štedi gorivo. I poenta je u tome da ajde, možda duplo ovaj, manje troši ovaj, drva, sigurno, i razvija mnogo brže toplotu. Znači, mnogo brže će da zagreje. Naravno, ovaj, i kamini imaju neku svoju, kako kažem, lepotu. Da, naravno. Znači, sve ima prednosti i mane. Poenta je da ovo može sam, znači neko ko ovaj, malo ima, kako kažem, iskustva sa nekim radom, da li je radio, da li nešto. Može sasvim jednostavno da uradi ovakvu peć, znači ručni rad i da ima svoju peć, veoma jeftino, a ako baš nije u, kako ja kažem, u toj prilici, nema vremena ili ne želi da se bavi time, onda se obrati Marijanu. Što Marijan pravi peć, je li tako? Znači, to je, kako kažem, znači, postoje ljudi koji rade to u Srbiji. Marijan se bavi već nekoliko godina sa time. Radi, znači, malo drugačije, naravno. Ovaj, tako, imamo dobre stvari kod ovih peći što radim, što je prednosno, jer raketne peći u Srbiji su nepoznata stvar. Dakle, ljudi o tome ne znaju i ne žele da rizikuju. I možda je za to dobro, pošto prenosnu peć mogu da stave, isprobaju, ako im se ne sviđa, vrate. Dakle, to je to. Znaš, ono, probaš, vidiš, ako ti se ne sviđa, to je to. Za ovako nešto treba imati malo više samopouzdanja, da ti znaš da će to raditi ili biti entuzijasta, probati. Jer ljudi uglavnom ne ulaze, nemaju hrabrost da prave, da kažem, neki lom u kući, da zideju, da nešto jest, ono. Jeste, jeste. To je uvek, kako kažem, rizik je sa peći, da li će biti dovoljno da zagreje prostor, da li... Da li će to biti kažem, to što se... Da li će to, da, ono što nam je potrebno. I zato što više nas imaju peći i šire iskustva, kako da kažem, onda je ta promocija jako bitna da vide kod nekoga da to funkcioniše, ili ovako vidite na snimku, ovaj, i za ovako veliki prostor, da to može i tekako da funkcioniše. Mislim, i sa mnogo manje drveta i ne samo to, nego sa otpadnim drvetom. Znači, nije poenta, znači možemo velike komade, dugačke komade i, ovaj, i ono radi jako dobro. Eto, to je poenta priče. Super. I dekoracija, kako god hoće, vajate bukvalno svoju peć, eto. Znači, to je i lepo i korisno. Ja sam je video ono još malo dok je bila u ciglama, dok je radilo, da kao već izgleda drugačije, kad je završiš izgleda će još ono doteranije, mogu da kažem da su meni ove peći izuzetno lepe. Naravno, ljudi koji ih možda ne poznaju, kojima je to sve novo, nemaju tako taj pogled, ali za neko ko to proučava 10 i više godina, dakle, jednostavno sam zavolao te forme, zavolao sam kako rade. Jer, recimo, ovaj zvuk sada, po tome, ona, što kažem, i poznata malo. Ubaciš par malih sitnih i to krene da gruva sam. Za podizanje temperature, sitno drvo, kada hoće da drži dugo, Krupno. Sitno, odmah razvije veliku toplotu. Evo, mi smo, brzinu. Bavimo se dosta inovacijama, u Srbiji smo i, da kažem, ideja o raketnim pećima je stigla kod nas i ono što je jako zanimljivo kod našeg naroda jeste što ima dosta inovatora i cela ova stvar je doduše malo inovacija. Ti si mi pitao, jesi ti siguran da će to tako da radi? Ja rekao, izvini, ja kad uzmem da spremam ručak, nisam siguran da li će se to ispadne kako sam zamislio, ali rekao, probaj i hvala ti što si probao baš ova konfiguracija. Jer je pokazala da može da bude dosta štedljivo, čak ono što smo dobili da dve cepanice, samo dve gore jest, u toku jest, vremena. Jest. Pa meni je značajno što ima širinu, da. To znači da mogu, mislim, mnogo veći, mislim, praktično duplo više drva mogu da smestim i da ne razmišljam neko vreme o tom. To je definitivno pojenta. Bilo je ono kad smo pravili veće, tamo je upadalo puno drva i ono pravi velike temperature, međutim puno i troši. Ovde smo dobili sad, da kažem, neku zlatnu sredinu,
gde samo po dve, da kažem, dva decepanice gore i one se lagano spuštaju i to je to, dakle, super. Ovde, da kažem, imamo jednu lepu površinu. Da li si za sad probao nešto da se sprema tu gore? Nisam ništa probao, ali siguran sam da može da se kad je u punom radu, znači kad ovaj naloži kad se naloži dobro, da može sigurno da se skuva nešto, mislim ono, aj kažemo čaj, možda čak i ručak, kako bih rekao, mislim treba probati, ali nisam još do sad probao, dakle da. Super. Ali poznajući otprilike temperature koje su dovoljne za to, ovo sasvim može da odgovara za kuvanje. Evo ovako, dakle, malo gradnje ove peći. Ova pečka ima metar visinu zvona, zato što materijal koji sam kupovao je 2 metra sa metar. Tako sam ja tu ploču isekao na 4 dela i dobio sam 4 komada od metar sa pola metra. Zato je odavde do ovde visina metar. Ovako, na nogice smo postavili šraf koji možda se uvija i zavija. Na taj način imamo nekih santim i po kretanja i ako pod nije totalno ravan, to se može za čas podesiti. Dakle, na svakoj nogici smo to ubacili takođe. Ok, ovi šrafovi ovde gore što se nalaze, oni služe za nošenje. Kad se kroz ovo probaci štap, može 4 ljudi lagano da ga nosi. Težina ove peći je oko 100 kg ukupno. Dalje, materijal na zvonu je uglavnom oko milimetar i po debljine. Gornja ploča biva deblja. Ja mislim da sam stavio 3 mm trenutno. Bio sam ranije stavljao 5 mm, ali što je deblja ploča, to je manja temperatura gore. Što je tanja, to je naravno toplije, tako da sam se prebacio na 3 mm. Hranilica je takođe, mislim, možda čak i 1 mm, pošto na njoj nema neke temperature ili nečega. Unutra vermikulit, materijal koji smo videli, jeste 3 cm debljine. I on se dobije iz jedne ploče. Dalje, ovde trenutno je stakleno ovo napred, koristim armirano staklo zato što je mnogo jeftinije od vatrostalnog. Ono pukne naravno odmah, ali se drži na ovoj armaturi i tako možda traje mesecima, nekad možda i godinama. Ali dobro, dakle to je to. Naravno, postoji odmah zamena, tako imam takođe metalnu bratanca koja kad se stave, ona naravno traju. Ok, šta je još bitno? Farba na njoj je naravno vatrostalna ide, ili za visoke temperature. Ovo isto mogu da kažem, vrlo korisna stvarčica, oko pola metra dužine, jer je i dubina pola metra za vađanje pepela. Dakle, to je to. Čisti se jedan puta dnevno, dakle, pre paljenja se očisti peć i idemo dalje. To je tako. Dobro. Poštovanje, dragi Aco. Dobrodošao. Hvala puno. Evo nas danas kod tebe u tvojoj kreativnoj radionici gdje stvaraš kreativna, korisna čuda, ali danas ćemo pričati o raketnim pećima, o tebi, o tvom radu i iskustvu. Pa evo za početak, možeš li nam se predstaviti i reći nešto više o sebi i svom radu? Moje ime je Aleksandar Petrović, živim u Maloj Moštanici, nadomak Beograda, bliže Obrenovcu. Bavim se inovacijama, tako da ovaj rad sa raketnim pećima je zapravo u tom nekom inovatorskom smislu rađen. Započeo sam pre nekih 8-9 godina otprilike da se bavim raketnim pećima, tako što sam tražio rešenje za sebe, neko povoljnije rešenje. Uvek me je tako nešto zanimalo, inovativnije. I pronašao sam na internetu, prvo čuo od drugara, zatim pogledao na internetu o čemu se radi, ali na internetu je bilo dosta informacija koje su me vodile na pogrešan put. Tako da sam jedno 2 godine eksperimentisao dok nisam došao do nekog primenjivog rešenja. I nakon toga sam napravio peć za sebe i onda su ljudi videli, počeli da traže i došlo do toga da pravim peći za prodaju već nekih 6-7 godina. Sjajno. Koliko si peći do sad napravio? Znaš li otprilike? Pa ne znam, zato što nisam baš ažuran po tom pitanju da pišem, ali ali dosta. Dosta, dosta, da, baš dosta. I dosta eksperimentalnih i dosta za prodaju i tako. Divno. A možeš li nam reći, evo baš, pošto si toliko peći napravio, kakva je to raketna peć? Šta se tu dešava? Šta je to raketna peć? Da, pa to je peć koja je veoma zanimljiva, radi potpuno drugačije nego klasične peći. Tu se loži na opačke i vatra gori na opačke, tako da je to ljudima jako zanimljivo i deluje im nemoguće dok ne vide, kada vide onda se iščuđavaju.
I tako, uglavnom, raketne peći su smislili neki Amerikanci koji se bave permakulturom negde početkom 80-ih godina. Sama raketna peć radi po nekom sistemu samodoziranja ogreva, tako da su u tom smislu slične pećima na gas ili na neko tečno gorivo, na pelet i tako dalje. Zato što drvo stoji, to ću vam posle pokazati, drvo stoji uspravno u ložištu i kada izgori taj donji deo drveta koji se nalazi u ložištu, koji je svega nekih 10-15 cm dužine, tada drugi deo drveta upadne i tako. Znači, on gori i upada, sve dok ne upadne cela neka letva ili grana. Znači, to je peć koja se loži sa nekim sitnim ogrevom, znači otpadnim letvama, granjem i tome slično. Koja je razlika između raketne peći i neke druge peći? Da. Ali ona neka suštinska ili glavna razlika? Suštinska razlika je u tome da se ovde loži uglavnom sa sitnim ogrevom, mada postoje raketne peći koje mogu da se lože krupnim ogrevom, ali što si u tome da drvo gori sa jednog kraja, da gori postepeno, da je dozirano. Znači, ne gori svo drvo odjednom. Zatim, doziranja vazduha i nema nešto, tu je vazduh uvek maksimalan i zato ta peć gori kao brener ili kao peć na pelet. Znači, postoji jedan jak plamen koji razvija jako visoke temperature, preko 1000 stepeni. Zato dolazi do visokog iskorištenja goriva, znači odlična je smeša vazduha i goriva i razvijaju se visoke temperature. Ono što suštinski razdvaja klasične peći od raketnih nije samo u tom načinu sagorevanja, nego i u načinu zagrevanja i širenja toplote. Raketne peći greju celom svojom površinom, greju od poda nisko, tako da, a ne samo recimo kao šporet sa plotnom, pa sva toplota ode ka plafonu. I zahvaljujući tome što greju nisko po nogama, toplota se bolje širi i mnogo je lepši taj ugođaj i toplije u prostoru. To znači da brže zagrije prostorija, tako? One odmah počinju greju čim se nalože. Znači, istog trenutka, maltene, kada se peć potpali, ona već počinje da greje, naravno sve jače i jače kako prolazi vreme. I u odnosu na klasične peći, na većinu klasičnih peći, raketna peć mnogo dalje dobacuje toplotu. Znači, ta toplota se širi i u druge prostorije više nego sa nekim običnim pećima. Zanimljivo. A to znači da je ona ekološka, s obzirom da potroši sve, sagori sve unutra, ali tako? Da, ona je verovatno, pa možda čak i najekološkija peć koja postoji, a da pritom je jako jednostavna, znači nema nikakvu elektroniku koja će dozira gorivo, vazduh, da meri gasove i tome slično. Nema, na dimnjaku nema dima, u prostoriji nema dima, eto, to je ono što je dobro. I jako je bitno sam naziv, je zbog toga što zvuk sagorevanja drveta podseća na zvuk poletanja nekih raketa. Zato se zove raketna peć. I taj zvuk, nasuprot onome što mnogi ljudi misle, nije neprijatan, taj zvuk opušta i uspavljuje. Evo, kad smo već ovde u radionici, možeš li nam pokazati svoju raketnu peć koju si malo prije meni pokazao? Trenutno želim da vam pokažem jednu peć koja je jedna nova inovacija. Rađena je po uzoru na takozvani pocket rocket, koji je smislila ista ekipa Amerikanaca, permakulturaša, ali ovde, u pitanju je ovde konkretno moja inovacija na taj pocket rocket, gde sam postigao nešto malo bolje iskorištenje. Tako da, znači, to nije klasična raketna peć koja ima ložište s polja, već se loži unutar same peći. To je ovo. Još uvek nije ofarbana, zato što to je u eksperimentalnoj fazi, ali bitno je da vam pokažem kako se koristi. Znači, koristimo neka sitna drva. Može i hartija, ali mnogo je bolji brener ili hepokotkica za potpalu, zato što je promaja u raketnim pećima toliko jaka da može čak i hepokotkicu da ugasi dok se ne zagreje peć. Ovo je bilo uspešno, na svu sreću. Nije se ugasila, jer ona dok ja ubacujem odozgo može da se ugasi. Dodat ćemo malo hartije, za svaki slučaj.
Inače, može kroz staklo se pali, mnogo se lakše pali kroz taj otvor dole gde se i čisti, ali to sada nije praktično zato što peć je još uvijek u eksperimentalnoj fazi. I odmah dodajemo, znači to što je ljudima zanimljivo jeste da se ona loži kroz otvor kroz koji se ne vraća plamen, a ne vraća se ni dim. I što to drvo može da viri iznad peći. A možeš nam reći šta je ovo iza peći? Da. Iza peći je nešto što, jedna vrsta takozvanih štediša. Obično ih ljudi znaju po onim cevima. Ali ovo je moj projekat, moj proizvod štediša koji je ravan, znači nema te cevi. Razlika je u tome što cevi stvaraju pomeranje vazduha, a vazduh topa uglavnom ide ka plafonu i onda nije toliko efikasno zagrevanje. Dok je ovde više u pitanju zračenje koje ide ka prostoriji. Ovo je veći model, postoji i uži model koji je iste visine, samo je malo uži. Zapravo taj manji model je maltene istih dimenzija kao one štediša sa cevima koji svi znaju. I ovde je odmah toplo. Tu još uvek može da se drži ruka, ali osjeća se blaga toplota, a ovde više ne može da se drži. Duže od sekundu, dve. Znači baš brzo zagrije, da. Da. I sad već počinje, kako se stvara sve više toplote, počinje da se stvara taj zvuk. I ovde se može štelovati izvlačenjem ovog ložišta. Uf, sad je to vralo, ne mogu. Može da se šteluje isto plamen, odnosno temperatura. Odlično. Pa evo, za kraj, neka tvoja poruka za gledaoce ove emisije o raketnim pećima. Koja bi to poruka bila? Poruka je da se ljudi vrate prirodi koliko god je to moguće. Nije svako na istom nivou svesti i sa istim željama, ali mislim da je, bez obzira na neka trenutna nečija shvatanja, da je to jedino rešenje, da se ljudi vrate prirodi i poštovanju prirode i ekologije. Ove peći su upravo osmišljene zato da se ne bi trošili resursi, da se ne bi seklo drvo. Znači, ove peći mogu da sagorevaju granje koje sakupite po šumi ili u svom dvorištu od orezivanja stabala, stare palete, recimo ovo je neka stara paleta, bilo šta staro, stari nameštaj, bilo kakvo otpadno drvo. Eto, to je samo jedna stvar koju možete da uradite za ekologiju, znači i za planetu, i da uštedite gorivo, odnosno novac koji trošite na grejanje. A uz to i greju bolje i znači nema nikakvog gubitka. Sjajno. E, veliko hvala što si podijelio sa nama svoje iskustvo, i inovativnost, kreativnost i sve ostalo. Hvala tebi. Evo, nalazimo se kod možda meni najdraže peći do sada. Najdraže zato što je bila prva koju sam ja lično radio i to. Priča je, mislim, za raketne peće znamo 10 godina i više, ali da kažemo nešto uživo se desilo pre 5 godina kada smo na ovoj lokaciji postavili ovo ovde čudo, dakle, Fenix, onaj prototip prvi. Da. Kaži mi, ti si pre ove peći imala neke druge peći? Ja sam pre ove peći imala Alfa, špore četvorku, i imala sam Kreku. Kreka mnogo troši, Alfa manje od Kreke troši, ali 50% više od Feniksa. Dakle, koliko je potrošnja sada, koliko je bila? Pa, pre sam sa Krekom najviše, to ode do 10-15 kubika, mora da se i ugalj. Ako misliš da cele noći ti, meni jedna tad bila mala, i nas gde smo spavali, ode i moraš celu noć. Sa Alfom je bilo do 9, eventualno 10 kubika, u zavisnosti koliko meseci ložeš. Sa Feniksom je, dakle,
5 kubika, to jest 4 potrošim i ostane mi taj jedan u slučaju da moraš i juni da ložeš i da počneš septembar s nečim. Ovdje hladnije malo, da. Da. Pa dobro da je ravnica. A, kaži mi, što se tiče korišćenja peći, da li je ona, da li je Fenix komplikovaniji i teži za korišćenje u odnosu na ove prethodne ili? Ne, lakše je da podložiš vatru, malo ti treba, treba ti neko suvo granje, par iverčica i ti si već zapalio i posle samo dodaješ drva i održavaš vatru. Ništa specijalno, ništa. I u slučaju da ti se ugasi, lako ga je podložiti, za razliku od drugih šporeta gde moraš. Koliko ti trebalo da uđeš u fazon, dakle, pošto svaka peć ima nešto svoje, dakle, to je normalno da se mora malo naučiti raditi oko neke peći, koliko je tebi trebalo da uđeš u fazon sa Fenixom? Pa, hajde da kažemo mesec dana, da baš istražim neke stvari. Mnogo manje, mislim, ali ajde, ja ću reći mesec dana. Trebalo mi nedelju dana, mislim, da vidim kako cug, kako je, svako zna svoju peć u dušu. Jedna stvar koju se spomenula u vezi Ene, dakle ona je često na podu dole. Da, Ena ima cerebralnu paralizu, ima 13 godina, ne može da hoda, ona puže, tako da meni je bilo potrebno nešto što će da gre čitavom dužinu. Fenix je, dakle, on je i ovde dole dosta vreo da. I on zagreva pod. On zagreva pod. Mi smo sada na podu bez problema da. I to je uvek tako. Da, još bude otvoren prozor, dakle ovde bude toliko toplo, pa evo vidiš, mi smo u jasno. Kratkim rukavima. Ove, ona je stalno na podu, dakle nije ista temperatura dole i gore, gore uvek toplije. I meni je trebalo telo koje će da greje čitavom, znači i pod. Dok je to kod kreke, kao i kod alfe, toplota ide sva gore. Samo na gornju ploču da. Ide, dok ova ima to kruženje, da kažemo dima, koje prvo udara gore u ploču i ona se spušta skroz do dole. Ovdje isto vidimo da ovaj izlazi na 13 cm od dna peći. Tako da je i dno peći, dakle, toplo, ono zrači dole. Da. E, tako. Još nešto, utisak neki? Pa ovako, meni je drago što je to i ekološka peć. Dakle, kada već živimo gde živimo i koliko smo zagađeni, ali znamo, sami smo svedoci da smo najzagađeni na svetu, meni je drago da ne učestvujem toliko u zagađenju, jer ja nemam drugi način da se grem, struje preskupa i ona zagađuje mnogo. Dakle, mi sad imamo peć koja zagađuje upalo manje. Sagoreva čitavo drvo, koristi sve i to što sagori, ona koristi kao gorivo. Dakle, mnogo manje u atmosferu izlazi štetnih čestica. I to je još jedan razlog. Dakle, gore na dimnjaku uglavnom ne postoji... Nema dima. Dim da nema. Se vidi ništa. Ne. Ne. To možda samo onih prvi 5 minuta paljenja dok dobija temperaturu da. I... Da, ali i to je, nije ništa s obzirom kako na... se dimi. Da. E, to je još jedan od razloga dakle, zašto sam htjela upeći. Dakle, kad bi ljudi ovo znali, em što bi štedili novac, em što bi štedili drveće, dakle, to je drugi efekt. Da, a treća stvar, dobijemo čistiji vazduh. Dakle, to su sve, da kažem, stavke same po sebi da, značajne. Da, znači, ekonomski i ekološki, vi ste u dobitku. Znači, ne, ja sam, eto, imala iskustva sa raznim pećima i električnim pećima. I, znači, grali smo sam sve vidove moguće i za sad ovo je nešto što se tiče porodice najbolje, pa i samca na kraju krajeva. Imaš jednu peć, greš čitav stan, ovaj stan ima 50 kvadrata, a vidiš, mora biti otvoren prozor. Jel, zaista, ako hoćeš, možeš da je nagariš da ti bukvalno bude leto zimi. Bez problema, da. Eto, kažem, to, ušteda je u tome što on posjeduje, da kažem, ovu malu kranilicu i on u momentu malu količinu drva troši, a da. Može se napuniti. I... Koliko dugo može se da drži? Pa može da drži, recimo, sad ja ne znam, ja odam, recimo, spavanju pola dva, još je toplo, ustanem, recimo, u 6 ujutru, ono još malo... Može da ima žara, pa ako baš ustaješ u 6, možeš samo da ubaciš ponovo neko. Zadrži još uvijek, čak toliko duga, da, dugo. Da, to, dakle, može to da se bude, da. Koliko, 3-4 sata? I šta je još dobro kod ove peći? Vi kad nju naložite, znači ja nju naložim, posle 10 minuta već topla. Nema kao kod šporet mora da se loži da bi se zagrela prostorija. Ovde se momentalno greje. Za 10 minuta biva grelo. Da. Ja pretpostavljam da treba oko 6 minuta da se ona zagrije, da dođe do onog čistog gorenja, da više ne postoji ništa. Da se uhvati žar i sve to, ali ona čak isporučuje i ono što ste
založili, a to je granje i te male iverčice. I to se oseti, da. I to je isto, da kažem, jedna prednost što možda troši otpadno drvo. Može sve. Okorke, granje, sve nešto što u suštini nije, da kažem, prihvatljivo za neke druge peći. Da je suviše, da kažem, petljancija da se to ubaci u peć, to sve, u ovo se može lakše... I što se tiče održavanja lakše, recimo dok smo imali špored, svakih 15 dana morate čistiti sulondare, jer se tu nahvata svašta. A kod ove ne, ovu ja nju pred kraj sezone očistim, unutra ostane ovoliko taloga, koju ja isto očistim za godinu dana. Mislim, to je ništa šta šporet ostavi do ovde za godinu dana. Znači, ja to očistim i ona je spremna. To sad neki ljudi kažu, to je skuplje, ne znam, od smederevca ili nečega. Da li je to tako? Da li ispada da je to skupo peć ili... Pa ne ispadne da je skupa peć, zato što ti to otplatiš što si dao za 2 godine, što kupuješ drva po 50 evra kubik. Da, kao ti uštediš oko 4-5 kubika za godinu. Da, plus ko ti reže, ali ti ne misli motorne ili bilo kakve testere, dakle, to i da ne pričam što sam cepaš, ali hoću da kažem da ti to za 2 godine ti se otplati i ti posle imaš, da kažemo, besplatno. Ako sam dobro razumio računicu, dakle, to je 4-5 kubika uštede godišnje, njena cena ti 400 otplatiš, evra. Da, to je što bi platio za drva, ti u stvari otplatiš svoju peć. Tako je, tako je. I nadalje ona tebi štedi svake godine jednu platu. Štedi ti po pola sume koju bi izdvojio za drva, za ogrev. Bez smrzavanja. Bez smrzavanja, evo ovako, kratkim rukavima. Tako zima ide sad. Da, tako ide zima. Dakle, to je, ja mislim, jako dobra informacija za sve, jer to je... Realno, eto, kažemo, ovo je sada peta godina korišćenja, da, tako? Da, peta godina. Znači, to je 5 godina uštede po pola. Pa da, sada 5 puta 5 kubika, to je 25 kubika sam za 5 godina uštedao. Direktno, da, to je to. Odlično. Da li su ljudi skeptični u tvom slučaju, s obzirom da ti 4-5 godina već koristiš u kući? Pa ovako, kogod je došao kod mene i oduševan koliko je toplo, to je prvo. I onda mi odmah gledaju u grejno telo, jel? Šta to proizvodi toliko toplotu? I odmah mi pitaju gde sam nabavila ovu peć. Dakle, ljudi skeptični su zato što ne znaju kako funkcioniš, ali oni koji dođu i pogledaju, budu ovdje na licu mesta, osete. Automatski promjena. Dakle, promjena mišljenja. Da. Može da kreneš. Skidaš, aha, evo ga. Prebaci. Samo, taj goni. Bravo. E, ovde možemo da vidimo, ovde, dakle, gori, a ovde vidimo kako izgleda sagorevanje u raketnoj peći. Dakle, dim se ne vidi. To znači da je potpuno sagorelo, nema čađe, nema tih stvari. Možeš polako vratiti samo. Meni je hranilica dimenzije 13x13. Opet kažem, to je zato što sam sam pravio, naručivao, savijanje i tako dalje. Ono što se može naći su 12 i 14, uglavnom već gotove cevi. I između te dve, opet kaže, nemojte, ne bi preporučivo ispod 12, a također ne valja ići preko 14, pošto cela peć se dimenzioniše prema otvoru na dimnjaku. Ako imate šire dimnjake, možda možete, to jeste možete da idete sa širim otvorom, ali za klasične dimnjake ne bih preporučio 14 puta 14 cm, nikako. E sad, dakle, kod mene je 13 puta 13 ovaj deo, i, naravno, horizontala i vertikala. Dimenzija, ova dužina kod mene je 60 cm. Što je duži ovaj deo, to više ogreva mogu da ubacim unutra i to duže jedno gorenje traje. Horizontala je dugačka 50 cm. Dakle, od ove tačke do unutrašnje tačke, kao što je na slici, jeste horizontalni deo. I onda ide vertikalni deo koji je visok, sad ću vam reći, 70 plus ovih... širina cevke, dakle, bitna stvar jeste da vertikalni deo dođe do 5 cm do vrha. Deo, koliko ono može biti udaljeno, dakle, gorionik, je između 3 i 7 cm, kod mene je 5. I to dobro funkcioniše, dakle, zato bih rekao i preporučio 5 cm. Dobro, šta možete da koristite za izolaciju? Pošto raketne peći razvijaju u svom centru na gorioniku veliku temperaturu, potrebno je zaštititi metal. Gde ide izolacija? Neki ljudi stavljaju izolaciju sa spoljne strane, to je pogrešno.
Dakle, izolacija treba da ide iznutra, kao što je kod naše peći, i onda u suštini, da li to stavili šamot, vermikulit, poritnu opeku, onda ta izolacija štiti i sam metal da ne sagori. Postoji razlika između toga da li ćete koristiti poritnu ili vermikulit ili sa druge strane šamot ili tako neki materijal. Vermikulit i porit su izolatori, dok je šamot nešto što akumulira temperaturu u sebi. Sa te strane izolatori su bolji, zato što brže postiže veću temperaturu i ponašaju se kao toplotna ogledala. Dok šamotne prvo upijaju u sebe i kad se ugreju, onda, dakle, potrebno je malo duže vreme da počne da radi bezdimno. Međutim, da li koristili šamot ili koristili vermikulit ili poritnu opeku ili neku drugu za visoke temperature, to je okej. Okay. Dakle, stavljate iznutra. Ako nema, u redu je da uradite i bez toga. Naravno, ako stavljate izolaciju unutra, morate napraviti širi tunel u koji će to da uđe. Opet kažem, kod mene je 13, cela dužina tunela ide do gore do 5 cm do vrha. Ovdje imamo hranilicu, ona je odvojena od zvona, tako da se ruke ne ispeku ako ubacujete drva bilo šta. Dakle, bit će na prihvatljivoj temperaturi koja se može dodirnuti bez opekotina. Zbog toga smo odvojili 4 cm hranilicu od zvona i zbog toga je cela konstrukcija malo pomerena ka prednjem delu u odnosu na to što smo ranije pravili da je bilo u samom centru. Dakle, to je unapređenje, to je dobro. Ovaj deo omogućuje, dakle, da se može puštati vazduh sa prednje strane sa pritvorenim gornjim delom, dakle to je također isto vrlo korisno ispalo. I eto, ovo je neko naše iskustvo oko 4 godine rada sa pravljenjem ovakvih raketnih peći i svega toga. Evo ovako jedan mali detalj koji opet smatram bitnim da se malo poveća efikasnost, jeste to da je meni gorionik kad ovde ulazi unutra na 5 cm od dna. To ima više funkcija, zašto je to bitno. Jedna stvar je zato što više može da se taloži pepeo dole. Druga stvar jeste to da dok je tu prostor ispod, temperatura dima greje ceo gorionik sa svih strana. Dakle, čak i od dole ga greje. Tako dobijamo tu veću temperaturu za bolje sagorevanje. Temperatura na ovoj peći nije preterana dole, tako da ne pali parket i nešto, ali uvijek je naravno bolje da se ispod postavi, da kažemo, neko kamenje, to jest beton ili ti metal, nešto što će da, kažem, da bude negorivo ispod same nje. Ali, kažem, temperature na samom dnu nisu prevelike i to je otprilike sve dobro funkcioniše. Ako nekog interesuje, imamo grupu Raketna peć Srbija, moj profil je tamo. Dakle, ako hoćete da pravite ili vas interesuje ovako nešto, možete da mi se javite. To je to. Evo nas ovde kod naših prijatelja, gde možemo da vidimo jednu malo drugačiju peć. Za razliku od ove peće koje smo malo pre bili pokazivali, ova peć je namenjena za krupna drva. Dakle, ovakve stvari ovde staju. Evo, ubaci. Ubaci. Okej. Okay. Dakle, bez problema. Možemo da se vidi koliko je... Ovo je 20x20. Koliko je visoka ova hranilica? 60, mislim. Jeste, da. Dakle, imamo oko 60, ovde 20, dubina je 50. Dalje je ovde cevka 12x12 koja ide do 5 cm gore. Ovde sad vam se možda čini da je ovo u istoj ravni dole, međutim, ona je zapravo 5 cm isto podignuta, tako da je jezgro gorionik u samom centru peći. Dakle, ono biva grejano sa svih strana, dakle, to je bitno. Eto, što ćemo na brzinu reći, ovaj zadnji deo je tu podignut 20 i nekih 30. Tako je, jel? 30. U pravu si, 30 cm je podignuto od dna. Recimo, on greje kasnije i dnom. Tako je, greje. Do dna, zagreje ga skroz. Greje. Dakle, imamo celu površinu koja je, koliko smo rekli,
40 sa 40 sa 40 i visina metar. To je standardna tabla koja je ovde u Zaječaru mogla se nađe, znači metar sa metar i 60. Metar sa metar i 60 je dakle... Lim je debljine 1 mm. 1 mm je dakle ovaj lim koji se nalazi sa strane, površina je malo deblja. Gore je kotlovski lim 5 mm. 5 mm dole? I dole isto kotlovski lim 5 mm, a ovo je 3 mm, sve 3 mm je kotlovski lim. Dakle, jezgro nema nikakvu izolaciju. 20 puta 20 je kapacitet ovog donjeg dela i hranilice. Dakle, to je ono što je bitno. A također, jako je bitno da vazduh uzima sa donje strane. Dakle, ako bi uzimalo od gore, moglo bi da idu dimovi na gore i tako neke stvari. Ovde čak vidimo, ja mislim, se malo i rumeni. Evo, ovako se menja ovo. Dakle, ovaj mehanizam podešavanja, kako je napravljen na ovoj peći. Pošto ona nije mogla da se podešava, ja sam ovdje s ovim ekserčićima, napravio podešavanje. Evo, evo sad malo jače vuče ili slabije vuče i tako. Dakle, vidim, imaš istu spravicu za čišćenje. Jest, jest. To je pasent, ispalo lepo da se čisti baš. Beše kineski model. Da, da. Dobro. Vi ovu peć imate 2 godine, ovo je sad treća. Treća zima, jeste. 2018. pred zimu, početkom novembra smo je nabavili. I mogu ti reći da ona sad u ovom trenutku baš jako lepo ovde prži. Pa prži ono strašno. Jako dobro. Sad samo zavisi šta ubaciš. Što bi ovdje drvo ubaciš, ono bolje prži. Pre ove peći imao si neku drugu peć? Pre ove peći smo tu imali kaljavu peć i nismo bili zadovoljni s njom, jer je dugo, dugo trebalo da se zagreje. A mene to strašno nerviralo, zato što kad dođem s polja, a hladna kuća skroz, ja želim da se ugrijem što pre. Znači im bude toplo za 5 minuta, 10, 20, a ne za sat i po 2, 3. Znači sa kaljevom peći smo se smrzavali prvih sat vremena dok je ložimo i sve smo obučeni oko nje, a ovde evo, sad smo ovo isto naložili pre 5 minuta. To znači sad već pakao kreće. Jeste, znači. Da baš osjeća se... Jeste. S druge strane, ovde ovaj prostor koji sam napravio, on ima visinu 2,90, jako je veliki. I kaljava peć nikad nije mogla donji sloj da ugreje uopšte, zato što sva toplota išla gore. Međutim, Rocket Stove ovde šalje toplotu od ozdo i onda od ozdo se vrtlože i greje, pod i tu, taj donji sloj vazduha, što je jako bitno. Tako da smo tu jako zadovoljni. Kako je za loženje? Pa to je najveća prednost ove peći po meni, što se ona jako brzo založi. Mislim, vrlo jednostavno i brzo i nekako odmah ti je toplo. Mislim, posle 5 minuta, malte ne, do 10, tebi je toplo. Mislim, dok sve one druge peći trebalo da prođe neko vreme dok se ugrejemo, dok se ugreje prostorija i tako. Ovo je dosta jednostavno. Čišćenje jednom dnevno, pretpostavljam? Pa, Da, jednom dnevno. U stvari, znaš kako... Sada, na primjer, u jesenjem periodu i u prolećnom, to je, u stvari, ložimo ceo dan onako kako ložimo i onda ujutru ove očistimo pred novo paljanje. Ali zimi, kada, na primjer, upalimo rano u 7-8 ujutru i do, na primjer, 10-11 uveče, onda tu bude gomila pepela i negde oko 6-7 uveče jednu količinu pepela ja izvadim. Zato što jednostavno skupi se već 5 cm 6 pepela, ne možeš više maltene da ubacuješ lepo drva i da to lepo gori. Tako da onda izbacim najčešće, ali retko se dešava, možda 10 puta godišnje to. Da ima viška da moraš u toku dana da čistiš još jednom. Kada uporediš, da kažemo, potrošnju toplotu u odnosu na prethodnu peć, dakle ono što sam shvatio jeste da ova peć je greja mnogo bolje nego prethodna. Jeste. Otprilike je slična količina drva. Jeste. Mi trošimo otprilike iste zalihe drva kao svake godine. Kao i prethodne. Možda malo manje, možda malo, ali je osjećaj toplote i uopšte grejanje i svega sigurno duplo bolji. Zato što tu imamo problem sa tim visokim, kažem ti, gore. Mi smo imali pre gore 40 stepeni, a dole smo imali jako hladno, na primjer 15, 16, 17. I nije mogao taj vazduh da cirkuliše. A ona prirodno nekako, pošto od ozdo isto ispušta velike količine, onda se prirodno taj vazduh stalno vrtloži ovde i non stop je toplo u celom prostoru. Evo ovo ovde si rekao da kažem, pa evo, malo pre, ja nisam ni znao, meni je Marijan rekao, kaže da si čistio peć dole, ovde unutra. Dakle, da, kroz s ove strane, da. Kroz ovaj ja kažem, nisam to čistio, što bi to čistio? On kaže, to isto mora se čistiti. Ja kažem, pa evo, 2 godine nismo čistili, ajde da vidimo koliko sad ima. I evo, ovo je količina, znači ovaj jedan plehić, je količina sitnog, jako finog pepela,
koja je prošla, znači, kroz ovo glavni ovaj cilindar i rotirao ga i pao je dole. Znači, i nije išao dalje, dakle, uopšte nije punio, da kažeš, da, ovaj deo, nije, dakle, on se zadržava tu dole. Nije, to je razlog možda zašto sam ja promenio ovaj izlaz u odnosu na tebe. Ja sam stavio na 30, a ne na 20 centimetara izlaz, onaj zadnji čunak da izlazi. A on je višnji. On je višnji i onda ne može da taj pepeo se diže tako lako. Imate ovde mogućnost da je koristite kao L, da se loži iznutra. Tako je, jest. I od ovog. I može i vertikalno, ko kako loži, ko kako voli. Pa ja većinom volim od ozbe više. Zavisi kako, a znaš kako, vrlo je praktično. Ja pošto volim vatru i volim njome da se bavim, ja onda većinom ložim od ozbe. Zato što kad dignem vidim vatru, guram, čačkam, ovo ono. Međutim, kada, na primjer, imamo neki posao ili nešto se žurimo ili nešto, i onda na brzinu samo ta tri cepanice, pap, pap, pap i ćao. Znači, možeš i da uživaš sa vatrom, a možeš i na brzinu kako ti odgovara. To mi se isto sviđa, fleksibilno je. Kaži mi samo, ako se želi, recimo, za nož založiti, koliko od prike očekuješ da će da drži vatru kada ti odeš na spavanje, koliko će još da greje? Kako ti se to utisne? Pa mislim, kad bi ovo napunili skroz, da bi moglo jedno 3 sata još da ovu vrstu toplote daje, znači ovako intenzivno. A posle bi moglo još, na primjer, jedno možda pola sata sad, znači jedno 4 sata maksimalno. Ali mi u principu volimo spavamo u hladnom i nama baš odgovara što mi predveče ovo zagasimo i kad se ona ugasi, ona se vrlo brzo ohladi i u stvari mi spavamo onda lepo u hladnom, jer mi volimo spavamo u hladnom. Jasno. Ne, a opet brzo se zagreje. A ujutru se, jeste, čim nam je hladno, brzo ubaciš, tako da nam je to idealno. Naš neki kažu kao 1 mm, pa ne valja, brzo ti se oladi peć, nema ono akumulirano maso. Ne, ovo je jako brzo zagrijalo. A meni je ovaj, meni je ovaj baš bez veze da mi greje dok spavam. Šta će mi da mi greje dok spavam? Ne, evo ja se nalazim ovdje na pola metra i verujte mi da za 15 minuta kako je bilo startovano, da ne kažem da je postalo nemoguće da se tu sedi. Jeste. Dakle, a ja baš volim. I toplo i ovo je veće, dakle, totalno. Tako da, eto, zadovoljni smo baš. Evo, može i ova gospođa da kaže nešto. Definitivno. Pa zadovoljni smo. Zadovoljni smo, dobro. Znači, gospođa mi se prvi put skida zimi, to znači dobro je. Znači, ono, džempere da se, i da skuva, debele košulje. Da se podgrije na ovoj ploči gore, tu sušimo malo veš iznad i tako. Da. Vi se nalazite na mesto koje je dosta ovako hladno, da kaže, napolje su koje temperature budu? Pa zavisi, ekstremno je. U Zaječari okolina je ekstremno, znači, ali u principu budu hladni dani, znači minus 15, 20. Budi minus 15 i ovo odrađuje posao. Dakle, pa prošla zima je bila jako blaga, a pretprošla je odrađiva, da, prethodna je bila jača i bilo je odlično te prve zime, sećam se. Ma i sad će biti odlično. Apsolutno, dakle, prelepo peć. Ništa, eto. Hvala mnogo. Ništa. Preporuka svakome za... Hvala tebi. Raketne peći, šta da ti kažem. Sjajno.